dan, ja sam Bojana Barović, a ovo je moja ćerka Leona. Moja današnja tema su matične ćelije. Da budem iskrena, na početku moje trudnoće razmišljala sam da li uopšte da ih sačuvam ili ne. A danas, nekih 10 meseci kasnije, priznala sam veoma srećna i spokojna što sam to uradila. Iako sam se porodila u Americi, gde ima naravno veliki broj centara koji obavljaju te usluge, znam da u Srbiji takođe postoji sertifikovan biomedicinski centar Seracell. A na temu toga zašto je dobro sačuvati matične ćelije i šta uopšte nam to sve pruža, koje bolesti leči, na ta pitanja će nam odgovoriti moja današnja sagovornica, doktorka Branka Lazić-Dragićević. Doktorka, dobar dan. Hvala vam što ste nas danas ugostili ovde kod vas da popričamo o današnjoj temi, a to su matične ćelije. Ja sam tokom svoje trudnoće mnogo razmišljala da li da ih sačuvam ili ne i na kraju sam se odlučila da da i danas sam veoma zadovoljna zbog toga, ali me je mučilo pitanje, kao i mnoge verovatno, šta u stvari mogu potencijalno da leče matične ćelije? Prvo da vam čestitam što ste doneli pravilnu odluku, životnu za vaše dete i vašu budućnost. Lečenje matičnim ćelijama je nešto što traje 50 godina, ali matične ćelije koje su se do sad koristile su iz našeg organizma, a revolucija u medicini su matične ćelije iz pupčanika i leče oko 80 bolesti u današnje vreme koje su otkrivene, pritom 1000 istraživanja trenutno u toku u svetu koje imaju za cilj da otkriju neke nove bolesti. Trenutno se matičnim ćelijama leče uglavnom autoimuna oboljenja. Ako neko ne zna šta su autoimuna oboljenja, to su kad organizam prosto svoje ćelije prepozna kao neprijatelje i krene da ih uništava. Zatim bolesti, lupus ili tako neke jeste, koje su danas. Parkinsonova bolest, multipla skleroza, zatim sve bolesti krvi u smislu limfoma, leukemija, urođenih anemija, teških oblika anemija koje su do današnjeg dana praktično izlečive bile. Ne, potpuno je bezbolno. Ja samo moram da naglasim da do sada se pupčanik i krv iz pupčanika baca u medicinski otpad. Krv iz pupčanika je puna matičnih ćelija. Ta krv se uzima po izlasku bebe, znači po presecanju pupčanika. Uzima se špricem jednim krv, potpuno je bezbedno za bebu, potpuno bezbedno za majku. Po uzimanju krv ide odmah na privremeno zamrzavanje, zato što je potrebno da u roku 72 sata stigne na mesto gde će se raditi pravo zamrzavanje i spremanje za čuvanje. Naravno, prethodno ta krv, odnosno matične ćelije, mora da se proveri da li je zdrava, da nije zaražena nekim virusom, bakteriološki, da li ima dovoljno ćelija i tek onda ide na zamrzavanje. I tek onda su odobrene u stvari kada prođe tu taj prvi test. Inače, samo uzimanje je potpuno bezbedno. Bezbolno, bezbedno. Majka ne osjeća ništa, beba ne osjeća ništa. Sve dok toga, ali želao sam da potvrdimo ipak za buduće roditelje da znaju. Ja lično mislim da potpuno nije bitno da li on krenuo iznenada ili je planski. Sva porodilišta u Beogradu su pripremljena za postupanje u takvim situacijama, a posao trudnice je samo da ponese set koji ima spreman kod kuće. I da obavesti doktora da će sakupljati. Da se javi da treba da prikupi krv iz pupčanika. Ostalo ide sve svojim tokom. Ako je porođaj krenuo prerano, znači nije terminski, u svakom slučaju se uzima krv. U pupčaniku ima oko 60 ml krvi, uzima se maksimalno koliko može. Ta krv ide na analizu, ukoliko nema dovoljno ćelija, ukoliko nema dovoljno krvi, ta krv se neće ni čuvati. Zato je jako važno da ko se odluči da sačuva matične ćelije, dobro razmisli koju će kompaniju pozvati. Ima raznih kompanija i ovde u Srbiji, u svetu već se podrazumeva. Bitno je da možda to nije samo neko ko se bavi čuvanjem matičnih ćelija, već da bude neki biomedicinski centar koji ima određene sertifikate. Te sertifikate trudnica mora da vidi, znači nije dovoljno da se kaže samo da ima, i mora da dobije potvrdu po ispitivanju krvi iz pupčanika, da li ima dovoljno ćelija, da li je krv zdrava, da nije zaražena virusom, da nije zaražena nekom bakterijom, bakterijskom infekcijom.
u tom slučaju dobija sertifikat od firme da su sva ispitivanja urađena, da je krv zdrava i da može da se sačuva. To je ulaganje u budućnost za svoje dete, ulaganje za svoju porodicu, zato što matične ćelije 100% odgovaraju detetu od koga su uzete, ali isto tako odgovaraju braći, sestrama, roditeljima, bližnim srodnicima, ne 100%, tada se radi neko ispitivanje da li odgovara ili ne, ali za onoga od koga su uzete je lek 100% podudaran i bezbedan. Hvala vam, doktorka, mnogo na ovom lepom razgovoru i na ovim važnim informacijama. Hvala vama i još jednom vam čestitam na ulaganju u vašu budućnost. Hvala. Pametna odluka. Hvala. Ja se nadam da ste uživali kao i ja u današnjem razgovoru sa mojom dragom sagovornicom. A još što je najvažnije, nadam se da ste dobili neke konkretne odgovore na ovu veoma važnu odluku za svakog roditelja. Mi se vidimo uskoro sa nekom novom temom, a do tada vas Leona i ja pozdravljamo.